Evo snimit ću vam još jedan video. Naime, Lukas u Grandu za sve vreme dok je bio nije bukvalno ni jedan dinar naplatio. Nisu mu dali ni jedan dinar honorara, a u Hype on redovno zarađuje kao što je zarađivao uvek sa mnom redovno i to on odlično zna. Uz to, novac koji mu je pozajmio Popović, naplatio mu je sa kamatom i uzeo mu je 150.000 evra kamate, a znaju kakvom se stanju nalazi. Iako im je oprostio tu prvu sezonu. Tako da ne pričamo više o tom moralu, zato sam i rekao da neću da budem licemeran i ja uvek govorim istinu. Što se tiče proverljivosti, može da se proveri to sve sa Lukasom, iako on ne bude potvrdio ovo što ja sad kažem, kao i još neki ljudi koji su tu sa nama bili. Evo, ja pristajem da sam najveći lažov. Naravno, to se neće desiti jer se to baš ovako desilo kao što sam vam ja sada ispričao. Znači, nekoliko godina je on radio bez honorara za Grand, a naplatio mu je Popović 150.000 evra kamatu za to što mu je pozajmio novac. Naravno, taj novac je uredno vraćen pokojnom Popoviću.